Pa prvo da kažem inicijativu Stalne konferencije gradova i Ministarstva unutrašnjih poslova. Mi smo danas usvojili predlog Saveta za bezbednost grada Pirota, koji bi trebao se baviti preventivom zaštite stanovništva u gradu. I mislim da onaj predlog koji smo mi danas usvojili na veću da je dobar. Tu su ljudi iz lokalne samouprave, iz tužilaštva, iz sudova, iz policijske uprave, za bezbednost, centra za socijalni rad. Znači, to je taj savjet koji se treba se bavi pitanjem bezbednosti i prevencije bezbednosti naših sugrađana. Počeo od najmlađih pa do nastavnika. I mislim da bismo imali jedan konstitutivni sastanak sa ljudima koji su tu na spisku i dogovorili smo se da posle usvajanja na gradskom veću da to prosledimo institucijama što sudovima, što policijskoj upravi, da daju predloge za ljude koji će činiti te sastanke. Ja sam malo pre rekao da bi savjet je pretežno se bavi preventivom. Znamo da nam najavljuju dolazak migranata ovde kod nas u Pirotu i to je jedna od opasnosti koja se pojavlja. Potencijalna opasnost. Nigde nije bilo, kažu, problema, ali mi moramo računati i uvijek biti spremni da ne daj Bože nešto da se desi. To bi bilo na krajnje, ali ponovo preventiva je majka svih mudrosti.